ispričam kako je to bilo. Jao, lukav naš narod, lukav, lisica mu nije ravna. Imam ja tako neke svoje nedeljne rituale, volim da skuvam kafu, da sednem pored prozora, da pijuckam i da gledam tako sa visine na Beograd. Pa sad nemam baš mnogo šta ni da vidim, priroda je divna, ali gledam u ljude koji obično idu i vraćaju se sa pijace ili se svađaju oko parking mesta. Ali otprilike u isto vreme, moja komšinica Žaklina, onako uparađena kao stari fijaker, dotera se, obuče neki kaput do zemlje, tašnu preko ramena i negde ide. Ma gde li ide Žaklina uvek u isto vreme? Da nije neki kavaljer u pitanju, pitam se ja. Mislim, znam da je Žaklini pre par godina umro muž, pa ja zato pomislim da nije neka ljubavna tema u pitanju. Opet, s druge strane, pa ne deluje mi baš Žaklina kao neki ljubavni tip. Ona je ovako više kao neki automehaničar u penziji. Ona je nekako krupna, ogromna, kabasta žena. Ali opet, drago mi i kopka me. Mislim, sad ne bi ja baš da zabadam nos u tuđe stvari, ali odlučim jedne nedelje da žrtvujem svoju nedeljnu kafu i siđem ispred zgrade kao bacam đubre. Kad eto ti je Žaklina doterana, obukla ona svoj šinjel i ide negde. O, reko Žaklina, gde si bre, kako si, šta radiš? Udelim joj par ženskih komplimenata. Kaže Žaklina, idem u školu stranih jezika. Malo se pravim Englez. Ja, rekao, pa to je baš divno, ali otkud to? Mislim, otkud si baš sad u ovim godinama odlučila da učiš engleski jezik? Kaže ona, ne, ne, ne učim ja engleski, ja učim ruski. Pa kako mislim se da se praviš Englez kad učiš ruski? Kaže ona, Sandra, pa znaš o čemu se radi? Pa evo ja pre neki dan u autobusu, gužva ovako, pun autobusko oko, kontrolori uleću, nekog izbacuju, nekom traže karte, pišu kazne. Kad jedna grupa ljudi, nje pa nji maju, nje pa nji maju, a, braća Rusi, kad su krenuli kontrolori da baćuška, baćuška, moj brat, nikom ne napisaše kaznu. Mhm. Onda ti ja, Sandra, odem do mesare, a ti znaš našeg komšiju Boška. On je stalno bre nadrndan nešto, neće jednu reč s tobom da promeni. A Boško žovijalan, pa priča, pa se druži, pa nudi svoje proizvode. A shvatim ja, Rusi su mu mušterije. Njima sve krtinu, sve najbolje meso. Kad sam ja došla na red, sve kožurice i kosti. I tako ti ja, Sandra, kaže Žaklina, odlučim da učim ruski. Pa ću lepo da pričam ruski, pa ću onda fino da dobijem i poštovanje i neku lepu reč, ko zna, možda nađem i nekog kavaljera. Ti kaže, znaš, Sandra, koliko naši ljudi vole ruskinje. Bože, reko Žaklina, šta ti pada na pamet? E, dođu vam, kaže meni Žaklina, nemoj da me zoveš Žaklina. Ja sam sada Galina, tako da me zoveš. Evo, kaže, juče sam sela u neki kafić tamo u centru grada, pa se predstavila za ruskinju sa ovim znanjem ruskog koliko ga imam. Predstavila sam se da se Galina, konobar, noge spod bio oko mene. E, reko, moja Žaklina, ova Galina, pa stvarno si bre prava kokoška. Viš ti, dovila se ona. Ma lukav naš narod. Ma lukav, šta drugo da kažem. Lukav. Alo! E. Nikš? Nikš? Pa budi se, čoveče, imaš mušteriju.
Pusti me, jadna, pusti, neka me. Neka me još 5 minuta. Premoren sam ti. Jao, ti si premoren. Od čega li si ti, života ti premoren? Bio sam ti na svadbu, sinoć. A... ne mogu na noge. A koja je svadba bila? Ko se u ženi udavao? Ko? A što znam ja? Valjda mladoženje, mlada, što li? Crni Nikša, kako si bio na svadbe, a ne znaš na čijoj? A, ma ne razumiješ, taj čovjek što drži taj restoran za svadbe. Zafalio im ovaj konobar, pa su mene zvali. A, izvini, zvali su te da budeš konobar, kapel. Yes. Kako je bio, kakva svadba? Vrh, o, sebro, sjajno, da. Dok nije izbio skandal. Šćeli su da mi šćeraju. Tebe te izbacu. Da mi izbače. A što? Šta si radio? Šta se desilo? A sve je bilo sjajno dok nije počelo da sjeda kolo. Ja ti se uvatim u kolo, noge same lete. 20 minuta sam ti igrao u kolo sa smejanjcerom. Crni Nikš. Pa tebe zvali da budeš konobar, da konobarišeš, a ti se uvatio u kolo. Pa si ti lud, bog te tvoj. To ni pojada. Da? Nego me posle pogodi pjesma jedna. Te sam krenuo da kitim muzičare. Ne može kum da dođe nared od mene. Pa sam se dofatio i mikrofona. I onda ti krene moj repertoar. Šta je to? 3-4 pjesme, uvr glave 10 pjesama. Krenem ti od Ivanova korita, pa Pljevajski tamburaši, Mostovi na Moraču, etc. I onda su te izbacili? Jok. Ni tad još. Dok nisam ufatio mladu da plešemo. Lepa, mlada, lijepa. I tako. Ti, Nikša, nisi normal. Računaj da si dobro prošao. Kako s mladom da igraš? Si lud, bog te, mogli su da te bace u reku. A, mogli su, no sam utekao. Ajde, dofati sama flašu, ne mogu ti ja na noge. Ajde, posluži se. Hoću. Ali da mi kažeš šta znaš o Marku Radojeviću, glumcu. Radojević? Da. Ja samo da uđem u arhivu. Ajde, koncentracija. Radojević je od Rišlija. Da. A, završio glumu u Banja Luku, igrao ti u ove serije Igra sudbine, abeceda naše mladosti. Azbuka. Azbuka naše ljubavi. Života. Života. Preživjeti Vračar. Beograd. Pa to, Beograd, da. Što ima još? Voli muziku. Kaj ja. Voli muziku, ali se ne vata u kolo po tuđim svadbama. Aj, razbudi se, idem da pričam s njim, pa se vraćam. Izme se umijem negdje. Aj, sad je. E, ljudi, dobar dan. Kod mene je danas u gostima, a na kafici, jedan moj divan, dragi kolega, veliki prijatelj, od koga se zadnje vreme sticajem okolnosti ne odvaja, ne rastajemo se i mnogo se i silno zabavljamo. Marko Radojević. Ta-dan! Ta-da-da-dan! Gde si, maki bre? Evo. Kako si? Dobro sam. Šta radiš? Ništa, evo, sa snimanja na snimanje. Iz kreveta na snimanje. U kola? Iz kreveta u kola, da. Mislim, u kolima spavam, pa to sam mislio, spavanje. Znači, dobro si? Dobro sam. Zdravo, dobro, nasmejano. Maki, kako si uspio da se izvučeš da dođeš kod mene na kafu, priznaj? Sandra, ako tebe na kafu, ti znaš da... Ili da dođem ili da crknem? Prvo da, znači, ako ne mogu da dođem, prvo crknem, ali opet nađem način da dođem. Što ima novo, Maki, što radiš ovih dana, sem ovoga svega što si nabrao, ali šta ono udarno? Udarno neke stvari koje su zaostale, koje nisam odradio, koje su došle na naplatu sada. Sada nekako pokušavam da postignem. U Nišu sam, u pozorištu, radim predstavu novu. Sa ženom sam kući, trudim se da opstanem sa njom, jer obaveze pokušavaju da nas malo razdvoje. Ja to svim silama ne dozvoljavam i uspevam da ne dozvoljavam i balansiram onako
Ne daj se maki. Nemogućim snagama. Ne daj se ne maki, se. Jedan dan nam traje tri dana. Šta tako ima je. Veze? Pa nema nikakve veze. Jeli maki, a otkud ti? Ti si u Nišu rođen, je li tako? Da. I akademiju si završio u Banja Luci. Tako je. Kako? Koji je to put bio? Kako si tamo dostao? To je bio neki čudan put. Ja sam bio u studentskom pozorištu, akademsko pozorište studentskog kulturnog centra, još od svoje srednje škole. I u tom pozorištu sam bio 5 godina, imao nekih 8 predstava i brojao sam 148 izvođenja. I tu sam nekako zavolao sebe u pozorištu. Da. Inače sam još i kao dete, kao klinac, nisam propuštao ni jednu predstavu Narodnog pozorišta. Neke predstave sam gledao sva izvođenja. Predstave koje su mi najdosadnije bile, gledao sam sva izvođenja. To mi je bio neki... Pozorište mi je bila pasija tad još kao detetu. A otkud to, Maki? Je li ima u pozorištu? Nema u porodici nikoga. To je bio tvoj izbor? To je bio moj izbor, nekako sam tu sebe pronalazio. Bio sam u školi glume kod glumice Vesne Stanković u 4. i 5. razred osnovne škole. Tu sam zaigrao prvu predstavu u Narodnom pozorištu Švabicu. Bio sam dete koje protrči par koraka. I to je mene nekako kupilo, meni se to dopalo. Nisam izlazio iz pozorišta, kasnije iz studentskog pozorišta. Tamo si bio umetnički direktor, je li tako? Da, posle se eto taj krug okrenuo da mesto koje najviše volim i mesto u kome sam odrastao, ja nije za pohvalu, ali možda i jeste, ja nisam išao što sam bežao iz škole da bih bio u tom pozorištu. Da. Ja sam išao na komisije za pravdanje časova, jer ljudi nisu mogli da mi opravdaju časove. Koliko ja nisam bio u škole, ja sam bio u pozorištu. Pa jesu ti tolerisali? Jesu, jesu. Koliko su mogli, jesu. I koliko nisu mogli, jesu. Otkud maki to tako? Šta te pa, to ne znam. Vuklo za misli? Pozorište, to studentsko je bilo preko puta moje kuće. Aha. Ja ustanem, krenem u školu, mislim, nije primer nikome, ali eto, meni se to nekako posle isplatilo. Ja odem tamo i budem tamo ceo dan. I to je trajalo 5 godina. Umeđu vremenu sam upisao pravni fakultet. Da. Nekako nisam imao podršku ničiju da me, niti hrabrosti da ja sad kao idem na prijemni da upišem glumu. Nekako je za mene pozorište i gluma i biti glumac bio neki ono nedodirljivi presveti čin. Da. I koji nije za svakoga. I nekako nisam imao hrabrosti da odem na prijemni nikada. Dok su svi išli na prijemne, ja sam bio u tom pozorištu, uživao tu, voleo to i upisao pravni fakultet. Završio skoro celu godinu i onda rekao, ja ovo ne mogu, apsolutno nije za mene, poludeću kući ako ja sad sedim i učim, ne mogu. Da. Onda upišem softversko inženjerstvo, dobijem neku stipendiju i tu dođem skoro do kraja prve godine. Nešto se sa tim stipendijama desi, nebitno ni koji je fakultet i ništa, izgubim stipendiju ne svojom voljom i krivicom. I odemo na festival Kestenburg u Banja Luci sa studentskim pozorištem. Aha. I tamo čujem, ima drugi upisni rok, akademija u Banja Luci, primit će verovatno još 2 momka, jer primili su samo jednog momka, dođite. Ja dođem kući, ja njima tamo kažem, ja dolazim na prijemni, jer nemam više izbora. Da. Da upisujem treći fakultet, neki koji ne želim ili malo želim, nema više logike, ostao sam bez fakulteta i bez prilike da završim fakultet. I odem na prijemni, to jest imao sam 10 dana da se spremim i ja dođem kući i kažem ljudi, ja idem na prijem, skupim majku, oca, tadašnju devojku sa kojom sam bio 2-3 godine, ja idem na prijemni u Banja Luku, upisaću glumu i to je to, ukoliko mi ne pomognete finansijski, zaradit ću, uporedu ću raditi, ali ja idem tamo, rešio sam. Očekivao sam totalni haos, međutim, naišao sam na ozbiljnu jednu podršku. Div. Svih njih. Meni je to značilo, otišao sam na prijemni, upisao, završio, ostao sa tom devojkom. Kasnije se njom i oženio, znači, apsolutno je moguće izdržati i vezu na daljinu. Uz trud, uz požrtvovanje, stalno dolaženje kući, menjanje 2 autobusa, da. Put od 12 sati 2 puta mesečno u jednom pravcu. Tako da moguće je sve i nije mi ni jednog trenutka bilo krivo što je to akademija u
Banja Luci. Možda mi je bilo krivo što nisam probao negde ovde, što nisam probao FDU, ne zato što mislim da bih ja sigurno upisao, nego možda eto da bih pao, da bih nisam osetio to što je možda najgore za glumce na početku i za mladog čovjeka kad padne prijemni. Da, nisi se u stvari demoralisao, to je dobro. Makar. Ali možda i nije, možda treba svako da oseti pad na prijemno. Ja mislim da to nikom nije potrebno, ali to se naravno dešava. A jesi imao spremljene neke monologe u odnosu na to šta si radio prethodno ili si nisam, baš... Nisam, ja sam tih 10 dana sa glumcem iz Niša Milošem Cvetkovićem, koji je bio tad umetnički direktor Akademskog pozorišta. Malte ne smo živeli zajedno 10 dana. Da. Radili i spremili. I nekako sam ja znao, ja idem tamo, upisat ću i to je to. I kod koga si bio u klasi? U klasi profesora Velimira Blanića. Mi smo bili prva klasa. I iz prvog si upisao, iz prvog pokušaja? Da, da. Je li ti bila dobra klasa? Jeste. Jeste i sad se onako svi družimo. U kontaktu smo, nismo nešto imali prilike mnogo da radimo zajedno. Da. Sa kolegom sa klase sam postao kum, najbolji prijatelj i to su te neke najlepše stvari koje se dogode. A jesi radio maki i za vreme studiranja? Nisam mnogo. U Banja Luci nisam ja tražio tamo svoj pozorišni put. Ja sam znao da se ja vraćam za Niš. Mene je i nikada nisam imao ambiciju da ja radim negde u nekom pozorištu sa strane. Ja to pozorište u Nišu doživljavam kao nešto moje. Tu sam stvarno od drugog, trećeg razreda osnovne škole, ja nisam izlazio odatle. Da. I ja sam nekako svoju energiju kanalisao ka tom pozorištu i nisam se ja nešto ni trudio mnogo da u Banja Luci... Prokričiš put. Da, tako je. Snimio sam nekih par stvari, nešto malo, nešto sitno ovde u Beogradu i pred kraj treće godine, to jest kada sam upisao četvrtu, već sam dobio jednu ulogu u Narodnom pozorištu u Nišu, predstava Jedan Edip, koja se još uvek igra i sa i tom predstavom krenuo sam sa narednim predstavama. I eto nekako, i to pozorište akademsko koje sam ja toliko bio zavoleo, onda se nekako taj put okrenuo da Miloš Cvetković pozove mene da ja budem umetnički direktor tog pozorišta. I za mene je to bila ogromna čast. I kada se onako taj neki krug okrene prirodnim putem, za mene je to bilo baš prelepo. Da. Međutim, nisam uspeo da postignem da vodim celu tu ekipu onako kako treba i onoliko predano da. Koliko treba. I prepustio sam to koleginici Juliji Petković, koja sjajno radi, koja je takođe bila sa mnom u toj generaciji, pa završila u Novom Sadu, pa je sada u Nišu. I čekaj, Maki, znači ti si počeo sa predstavom svoj profesionalni život koji se zove Jedan Edip. Tako je. A sada u Jugoslovenskom dramskom igraš u predstavi Edip. Edip, da. Kako si samo sjajan, Mark. Hvala. I čekaj, i dobio si nagradu, hvali se. Da, dobio sam eto to priznanje, godišnje priznanje Jugoslovenskog dramskog pozorišta, ali ja sam već dobio priznanje u tom pozorištu time što od svih tih predivnih i najvećih ljudi u našem poslu i najboljih ljudi, što sa njihove strane od prvog dana ja osjećam toliko poštovanje. Ja u tom pozorištu vidim toliki trud tih svih ljudi, toliki profesionalizam, toliku ljubav, toliku želju, da sam ja nekako, meni je dovoljno priznanje što sam ja sa njihove strane dobio poštovanje maksimalno. Razumem. I to je najlepša stvar. Ja, i za mene je mnogo velika čast što sam uopšte stao na scenu sa svim tim ljudima, eto, što mi se omogućilo da zaigram na sceni JDP-a. Za mene je to jako velika stvar. Razumem, Maki. A koliko si predstava odigrao u Nišu? Da se vratimo na tvoj Niš, voljeni. Da. Jedan Edip je bila prva predstava. Ja sam kao student otišao kod direktora. Dao CV, rekao, ja sam odavde, uskoro završavam akademiju. I onako, takođe, nekim prirodnim i normalnim putem, mene je direktor zvao, Jok Đorđević je režirao predstavu. I ja sam tu dobio tu jednu od većih uloga. I za mene, ja mnogo volim kada se stvari dešavaju prirodnim putem. Da. I kada se ne sili ništa, kada sve onako ide prirodno, normalno. I kada se neke prilike, kada se ostvaruju prilike i kada se otvaraju putevi, kada se otvaraju putevi prirodnim putem. U sledu stvari, da. Da.
I to se desilo u Nišu i zaista hvala direktoru koji eto, funkcioniše tako i zaista mlade ljude, iz Niša forsira i svima daje šansu, što je zaista lepo. Da. I nakon te predstave gde smo ono stali, zatim ne, zna, Pitam te zato što znam da imaš veliki broj naslova u pozorištu. Pet naslova. Trenutno. Pet trenutno, da. Radi se na šestu. Da. Da, i tamo mi je mnogo lepo, ja to pozorište kažem ti, obožavam i sve te ljude, tamo su mene svi ti ljudi, to jest ja sve te ljude znam kao dete i oni mene poznaju kao dete i dalje me ono gledaju mi i sećaju se kako sam ja izgledao kao to jedno dosadno dete, sad koliko dosadno, ali uporno da dođe na svaku predstavu da sedne i da gleda. Nije to bio samo to. Da, da. Posle škole ja idem u pozorište, gledam predstavu koju ne razumem. Da, da, da. Ne mogu ja da razumem Dom Bernarde Alba. Da, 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 da. A gledam svaku predstavu. Da. I vucaram ljude, ajmo u pozorište, da ne idem sam. I uglavnom vodim nekog, a ništa ne razumem kada su u pitanju Bura, Dom Bernarde Albe i Isidora Duncan. Pojma nemam. Da, da, da. Ali idem. Divan si, Mila, i tebe su sada primili u pozorište. Da, da, postao sam stalni član. Drug član. Da, drug član. Hvala ljudima i na tome, hvala i na ansamblu koji me prihvatio takođe od prvog dana mog ulaska u pozorište, pa i sada kada se eto tim nekim normalnim putem to nastavlja od prvog nekog ugovora do stalnog angažmana. Veliko poštovanje svih kolega. Da. Poštovanje je meni najbitnije u ovom poslu, ako imamo i ne samo u poslu, u životu. Tako. Poštovanje, poštenje i ljudskost. Tako je. Nema samo to bitno. Ako ima toga, možemo da radimo sve. Ako nema toga, radit ćemo, ali ja ću se osjećati loše. Tako je, Makić. A reci mi, Markić, ti paralelno i snimaš svašta, jel da? Da, radimo zajedno Igru sudbine, ne znam da li znaš. Ne, ja to nisam ja. Igra sudbine, serija na Prvoj televiziji. To sam čula nešto, ide dosta već godinom. Pa to, radimo, eto i ti i ja. Da. Ipak radimo ti i ja. Radimo. Heroji Halijarda, u produkciji Kontrasta, najbolje Radoša Bajića. Mislim da će premijera biti u oktobru mesecu. I mislim da će Radoš Bajić zaokružiti svoju karijeru, ne zaokružiti pa prestati da radi, ali napraviti nešto ogromno i jedan ozbiljan film, projekat, serija, kako god. Mislim da nas očekuje sve nešto zaista dosta veliko i novo. I eto, imao sam priliku da budem deo toga. I hvala i na tome. A jesi to, Markić, to se dosta snimalo, ali tako? To se snimalo dve godine. E, da. Ja kad sam te upoznala... Dva puta po dva meseca. Kad sam te upoznala... Možda i više. Sećam se da si jahao konja na snimanju i da si imao problema sa kičmom. Je li to bila posledica nekog pada ili kako je nešto? Mislim da nije bila posledica pada, već mislim da sam ja svoju kičmu upropastio vožnjom. Ali mi je bilo zaista dosta teško na snimanju što se tiče konja, jer ja sam prilikom pada navukao neki strah od konja, nisam smeo da priđem konju, a meni svaka scena na konju. A pre toga nisi imao neke časove jahanja ili nešto? Imao sam časove, ja sam i kao... Pripremajući se za tu seriju, jel to? Da, i kao klinac imao sam nekih dodira sa konjima. Imao sam i časove redovno pre snimanja, svi smo imali časove i u Nišu sam imao ja i u Beogradu i radili smo na tome dosta dugo. Međutim, nešto se meni tu desilo i nešto kao da me je sputalo, nećeš da jašeš. A tebi cela uloga koncipirana? Apsolutno. Ti na konju? Tako je. Ozbiljan sam. Kako ti to prolaziš? Ne znam. Ali si snimao? Da, imao sam i dublera, ali sam morao da nekako rešim. Radoš se trudio koliko god je mogao da mi pomogne u tome da se oslobodim. I dolazio i prilazio i samo što nije gurao ruku u usta konju, kaže neće ništa. Ali kad ja sam navukao taj neki strah i dođu tako nekad neki strahovi protiv kojih stvarno ne možeš ništa. Ja nisam mogao ništa. Blokada. Ne smijem da priđem konju. Znam da mi neće ništa. Ne smijem da priđem. Da, vidiš. Grozno. Biti glumac ništa lakše.
Da. A slušam, ja imam strah od aviona, recimo, također. Da. Slušam Bikovića šta je pričao, šta je radio sve, taj neki intervju, šta je radio sve u avionu, pa su snimali prilikom pada aviona, su snimali neki film ili seriju. Ja to ne bih mogao. Maki, strah od gubitka podloge, da nije to? Ne znam, ali to što je on pričao, šta je radio na snimanju tog nekog filma, neverovatno. Pa čekaj, a kad putuješ, ili ideš avionom? Idem avionom i svaki put mi je sve gore i gore. Aha, dobro. Da. Da, sve što se ne leči. ne može nikako. Ja sam shvatio da je avion i došao do saznanja da je avion najbezbednije mesto gde možeš da se nađeš inače. Bezbedniji si u avionu nego na zemlji. Jer nemaš mogućnost zemljotresa, vulkana ili bilo čega. Znači, najbezbednije mesto gde možeš da budeš i avion. Plašim se i dalje. Ali gromovi, ali ptice, ali... Ne, pa ne može grom ništa. Može grom da te ubije na zemlji, ali ne može u avionu nikako. U strahu su velike oči, pustiti to. Milence, a jesi ti školovao glas? Jesam, ali nisam... Meni je, što se pevanja tiče, najviše pomogla akademija nesvesno. Aha. Nesvesno sam ja na akademiji osvestio svoj glas, na tehnici glas. Da, na tim časovima. Da. Ali da? Nisam ja to shvatao da meni to pomaže. Čak sam se i nervirao i bili su mi dosadni ti časovi. Ali sam ja na tehnici glasa naučio da dišem. A, da. I onda sve to ide posle ide prirodno. Ja ranije kada sam pevao, mogu da pevam 2-3 pesme, mene sutra boli grlo, ozbiljno upala grlo jer nemam krajnike i onda mi sve otekne ovako. Od tipa nekog slavlja gde uzmem mikrofon da pevam. A sada apsolutno više nemam nikakve tegobe jer sam naučio verovatno da dišem. Uspostavio si impostaciju. Tako je, na akademiji. A čekaj, a ti imaš svoj bend? Pa dobro, nije to bend, radili smo nas troje, imali smo, dobro, akustični sastav, Čola akustik, svirali smo pesme Zdravka Čolića kao neki tribute band, međutim to smo više radili iz zezancije, mi nismo profesionalni muzičari, niko od nas, niti se tim bavimo, nego smo eto nas troje glumaca koji nekom lepom energijom i kroz Čoline najlepše pesme pravimo svirku i neku ludu zabavu i ludu atmosferu. Koliko da ne spavaš ni noću. Tako je. Tako. To mi je zabranila žena. A, to je gotovo, to je palo s kreveta. Sve može, svirke više ne, sedi kući. I to je u redu. Da. Mili, što bi voleo nešto? Ili imaš nešto što ti je neostvareno da baš želiš neku želju? Ili imaš? Imam. Da učestvujem na Euroviziji kao autor. Aha. Ali pišeš ti neke pesme ili tekstove, neke nešto? Pa ja se još od malena bavim komponovanjem. Ja sam hteo da upišem muzičku akademiju. Aha. Jer muziku, bar sam u tom trenutku, voleo više od glume. A voleo sam i glumu. Ali sam nekako muziku voleo više. Koliko god da sam voleo pozorište, muziku više. Ali kao student muzičke akademije, kao muzički teoretičar, šta god, ne bih mogao da budem glumac. A kao glumac mogu da budem i pevač, mogu da budem i kompozitor. Tako da volim komponovanje, volim stvaranje muzike. Evo, skoro je moj prijatelj Đorđe Denić Denje objavio pesmu Plači, kuni, viči, koja se sad vrti po svim radiostanicama, koju smo radili zajedno. I to mi je isto bila želja da čujem svoju pesmu na radiju. Sada kada god upalim auto, ta pesma ide na nekom radiju, tako da sam taj san ostvario. Ali veliki sam fan i ljubitelj Eurovizije i voleo bih da svojom pesmom predstavljam Srbiju na Euroviziji. Eto, to mi je želja. Pa naravno. Pa ću u nekom trenutku verovatno se svim snagama boriti za to, kada to dođe na red. Pa bravo, Milenica. Jel stvaraš nešto, jel komponuješ, jel malo nešto pa, u to? Pa non stop. Jel da? Da. A hoćeš ovo licko da mi otpevaš nešto za pa, moje dođe? Pa nemamo instrument. Ali kafu možemo da pijemo.
Kafu ćemo da pijemo. Doviđenci. Ljubim te puno. Ljubim te, obožavam te. I ja tebi. Hvala ti što si bio. Hvala tebi. Pi kafu. Pijem kafu. 6. Pa stvarno prestani da se dopisuješ, imaš mušteriju za šankom. Gde? Pa ja, bre. Aj. Pusti me, ja na samo da učukam ovu poruku. Pa s kim se to dopisuješ? Mlada. Od sinoć. Ja, ona lijepa, mlada, mlada. Pa si ti normalan? Pa šta radiš to? I odakle ti njen broj uopšte? E, nema to što Nikša ne može da završi, razumiješ? Nikša? E? Pa ti si potpuno poludeo. A šta piše? Dogovaramo se da se nađemo sledeće nedelje. Malo da je prođe gužva, ja da odmorim malo od veselja i to. Ali ona je bre sad udata žena, šta je s tobom? Pa što? Kako pa što? Pa što fali? Ja. A brak, to ti je ka nove cipele. Mora malo da se navikne, da se razgazi. Ja ću da pripomognem. Nikša, e? Pa ti tim ljudima upravo rasturaš brak. Ja rasturam? Da. Ja rasturam? Pa ti... Ovo ljubavnik ti je tu da sačuva brak, a ne da rastura. Kako da ga sačuvaš? A lijepo, to, brak, to ti je ka stolica, ova, tronožac. Znam. Kad je na dvije nožice, to je nestabilno, da pane. A kad je na tri, to je zbalansirano, to je ravnotežno, možda paneš. E, svašta sam čula, ovo još nisam. Makni mi se tamo. Dajte telefon. Može. Svjetlost moja.